Doktor Vučinić, dobro jutro, hvala što govorite za Studio B. Kakva je situacija sa ovim prvim jagodama, mladim lukom, salatom? Da li su to prirodno sazreli voće i povrće ili uz malu podršku hemije? Dobro jutro, Sanja, hvala na pozivu. Prvo, trenutno na pijacama, uglavnom jagode i to rano voće i povrće koje vidite, većinom je iz uvoza. Jagode koje mi očekujemo trebaju uskoro da pristignu na naša prodajna mesta. Međutim, šta je sporno? Prebrzo sazrevanje, prevelika upotreba određenih sredstava. To su goruće teme ne samo kod nas, nego globalno goruće teme, zato što pesticidi, kada pričamo konkretno o zaštiti voća i povrća, osim što ako se nepravilno koriste, to jest zloupotrebljavaju. Za jednu jabuku, recimo, malo ljudi zna da je neophodno čak do 24 puta u sezoni prskati. I to su jabuke koje su, da kažemo, iskontrolisane, održive proizvodnje. Znači, do 24 puta se jabuka tretira. Od cveta do ploda koji mi uberemo. I to je minimum 24. A čime se prska 24 puta? Koriste se sredstva koja se zovu, sada da spominjem, toliko su komplikovana, neće da puno znače gledaocima, ali spadaju u grupu pesticida. Šta oni zapravo rade? Danas, zbog velike potrebe kako konzumiranja voća i povrća, kako izvoza održivosti ekonomije, praktično kad pitate uzgajivača, recimo plantaže jabuka, da li možete bez pesticida da koristite, da li možete da uzgojite jabuku bez pesticida, rekao bi da mogu za sebe svoje uslove, ali ovako ostali bi svi bez voća na trpezi. Šta se dešava tu? Pesticidi, kao i mnoge druge supstance, ako se zloupotrebljavaju, su jako štetni, kancerogeni. Ono što mi možemo da uradimo i šta je ono što je u našoj moći, na što da obratimo pažnju, a također i da izbegnemo neke tabue poput mišljenja da ćemo ispiranjem sodom bikarbonom otkloniti određene pesticide. To apsolutno nije tačno. To nije tačno? A nije tačno. Ljudi potapaju voće i povrće u sodu. Znate šta otklanja pesticide sa voća i povrća? Otklanja pranje vodom. Obično vodom, ali to pranje mora da traje od 10 do 15 minuta, Sanja. Mi zbog brzine najčešće ovlaš operemo da li voćku za jagodu je neophodno samo voda. Ne treba joj ništa više. Znači, samo voda i da je kupljena iz održivih sistema prodaje. Znači, to su naše proverene pijace gde imamo stalno fitosanitarnu inspekciju na terenu. To su sistemi, lanci koji posluju legalno. Ono što alarmiram uvek je, imate često situaciju gde, da kažem, vikend proizvođači. Zašto moram ovo da alarmiram? Zato što su ta sredstva, kad se koriste u prekomernoj meri, jedni od najvećih izazivača raznih tipova kancera. Imate slučajeve gde se cele porodice desi od bake do unučeta da obole od nekog tipa kancera. Pa šta radite? Pa mi za naše potrebe i potrebe naših prijatelja uzgajamo određeno voće, pa ovo je njiva koju tretiramo za prodaju, ovo je njiva za nas. I onda kada nepropisno kupujete, što će da se uskoro i sankcioniše prema promeni zakona iz prošle godine, kada kupujete u poljoprivrednim apotekama sredstva koja su smrtonosno opasna i kad nemate kontrolu nad njima i možete da tretirate nešto van svake mere, prvo ugrožavate sebe. To moram da apelujem na sve koji uzgajaju voće i povrće u takvim uslovima. Naštetite svojoj porodici, a onda štetite i ostalima kojima to plasirate. Svakako da će država da pojača taj deo kontrole, i to već je ustanovljeno u novembru prošle godine. Međutim, ono što mi možemo da uradimo je da kupujemo ipak na sigurnim mestima. Da i ta tezga ima nekoga koje kontroli, Sanja. Naša pijaca ima sistem kontrole. Šta mi možemo da uradimo? Jednostavno, nemojte da kupujete bez
proverenih izvora i perite voće i povrće. 10 do 15 minuta najmanje da biste otklonili. Ali može da stoji u vodi, u čistoj vodi. Znači ne mora da bude 10 minuta pod mlazom, nego samo da stoji u vodi pa da to... Više od 6 milijardi evra godišnje vredi svetsko tržište pesticida. 6 milijardi evra svake godine u pesticidima se potroši. Samo u Americi ide preko milijardu evra, oko milijardu i po evra za pesticide. Da li postoji potpuno bezbedan pesticid? Ako pitate ChatGPT ili Google, ne postoji. Svaki je štetan, samo je pitanje koliko se koristi. Zašto se najviše pesticidi koriste u stvari? Je to protiv insekata, protiv bolesti, bilja? Šta oni rade? Tako je. Ovako, pesticidi su sredstva koja služe za zaštitu voća i povrća i od insekata i od određenih oblika plesni, buđi. Te bolesti, kada kažu bolesti, upravo nastaju zbog preterane pojave ili buđi ili insekata. Ako se desi, recimo, kišna godina gde imate povećan sadržaj vlage i gde je nemoguće da određeno, ne važe ista pravila uzgoja za svo voće i povrće, znači razlikuje se po vrsti, ali evo konkretno za jabuke, znači ako imamo previše kišnih dana, naravno da ta jabuka je podložnija određenim bolestima i pesticidi se zapravo koriste se u cijelom svetu i bez njih ne biste mogli da imate određenu količinu zdravog ploda. Međutim, gde je problem, Sanja? Problem nastaje kada se ta sredstva, kao recimo i u 20. i 21. veku, kao što imate antibiotike, kada se razbolimo, pa postoje antibiotici koji moraju na određeni način da se koriste. Gde je kod pesticida problem? Nepravilno korišćenje. Recimo, u Francuskoj imate lokalnog inspektora, zaštitara koji kontroliše u celoj toj, da kažemo, opštini, kontroliše korišćenje određenog pesticida. Postoji nešto što se zove radna karenca. Šta to znači? Kada tretirate određeno voće i povrće, ako ispoštujete taj nivo tretiranja, praktično prilikom ubiranja ploda vi nemate ni u tragovima taj pesticid. Znači, problem je kod nas neadekvatno korišćenje tih sredstava. To je najveći problem i ne samo zbog nas samih i našeg zdravlja, jer ti pesticidi takođe ulaze i u ekosistem, ulaze u naše vode. Naravno, to trajno ostaje. Tako je. I to je nešto gde moramo da se edukujemo i konstantno da šaljemo ljude na teren, da postoje stručni ljudi. Kontrola, inspekcije. Kontrola, inspekcije, tako je. Našli smo koji su najzagađeniji voće i povrće, a koji su relativno bezbedni. Najviše pesticida imaju jabuke. 98% jabuka koje se nalaze na tržištu su, da kažemo, bogate pesticidima. Druga najzagađenija biljka je celer. Oni zeleni listovi od kojih vas neuki, neobrazovani uče da pravite neke smutije i da je to super zdravo za vas. To je u stvari živi otrov. Celer, onakav kakav mi vidimo sa onim ogromnim štapovima i listovima, to prirodno ne postoji. To je uzgojeno, modifikovano, prskano, da bude baš tako veliko, vama zanimljivo za pogled, a u stvari je otrov. Treća najzagađenija stvar su one velike paprike, babure, koje se prodaju u supermarketima jarkih boja. To je, dakle, jabuke, celer, ali za celer je neverovatno jer ga masovno koriste ovi priučeni nutricionisti. Tako je, i preporučuju za detoks. Da, detoks na celeru koji se samelje, to je kao super. Najmanje pesticida u sebi imaju crni luk, valjda što je pod zemljom, što o čemu se radi. Jeste, zato što je korona. Pa ne stignu da ga prskaju. Neke vrste kukuruza i ananas. Sad retko jedemo i kukuruz i ananas, ali evo, to je utvrđeno da ima u sebi najmanje pesticida. Komentar za celer, komentar za jabuku? Komentar za jabuku, to je ovo što smo na početku rekli, to zaista je voće koje ima najveći broj tretmana tokom godine. Međutim, šta je bitno? Da pesticidi ne prolaze u dublje slojeve. Opet pričam, ako se pravilno koristi, ako se koristi samo kada je neophodno, znači veoma je bitna ta pravilna kontrola. Mnogi pribegavaju ljuštenju jabuke da izbegnu taj eventualno. Da, ja to radim. Jel grešim?
Ne grešite. To je dobro. Ne, apsolutno. To je dobro. Pogotovo kada niste sigurni da li je preterano tretirana ili nije. I zato što postoje recimo jabuke koje se posebno voskiraju sa specijalnim sredstvima za zaštitu kako bi ona trajala nekoliko meseci u takvom obliku kakvom vi mislite da su ju ubrali pre 7 dana. Tako da tu morate da budete jako oprezni. Što se tiče celera, to su trikovi, to su u stvari marketing modeli koji su veoma opasni za ljudsko zdravlje i za ljudski život, zato što najviše celer propagiraju upravo tim detoksima, svež celer, taj list. Čak neko, ja sam ubeđena da mnogi od tih koji spravljaju te detoks sokove i ne pribegavaju detaljnom pranju ni tih listova, to pod broj 1, pod broj 2, konzumiraju ga za zaštitu štitne žlezde i određenih žlezda koje najviše upravo stradaju zbog upotrebe takvih, takvog unosa pesticidima i nije uputno ni jesti svež sok od celera. Što se tiče, treće nam je sanja... Paprika. Paprika. Da, paprika, ja. Inače, sama po sebi nije neophodno toliko tretiranja. Naprimjer, to je sad kad pravimo poređenje, a naši ljudi, uglavnom to se dešava i širom sveta gde nismo dovoljno edukovani, gde proizvođači nisu dovoljno edukovani. Najčešće prskaju za svaki slučaj da se ne bi nešto desilo. Znači, paprika kojoj ne treba toliko pesticida, mi je tretiramo prekomerno pesticidima. Inače, paprika sadrži najveći procenat vitamina C. Ima više vitamina C nego pomaranđa, grejp i limun, paprika crvena. Ali, opet, kažem, ako se nešto ne tretira, ne komunicira na ispravan način. Apelujem na to da ljudi ne uzimaju sami sredstvo u poljoprivrednim apotekama, što će uskoro da bude i zabranjeno. Ne možete da imate pristup sredstvima koja mogu da otruju ozbiljnu populaciju širom zemlje, da neko, da ne dajem sad ideje, razumete, znači jednostavno... Bolje ne. Bolje ne. Nekontrolisano ne može. Evo gledamo jedan od snimaka prskanja pesticida na voće posle branja, dakle da bi opstalo u dobrom stanju do potrošača, između ostalog se ovo radi. Fotografija iz američkog Newsweeka. Interesantno je da ono voće koje smatramo, na primjer, apsolutno zdravim, kao što su vrlo često maline i sve češće borovnice, takođe je visoko tretirano pesticidima. Ovo što je pod zemljom je, kažu, mnogo zdravije, luk, krompir, nektarine, na primjer, nisu uopšte dobre, to je interesantno, iz više razloga, sa mnogo pesticida plus genetska modifikacija, dakle sve je to dosta komplikovano za praćenje nama, laicima. Šta onda da radimo? Koja su neka, Dajana, evo za kraj, opšta pravila? Gde kupovati, gde ne kupovati, kako na prvu loptu prepoznajemo koje je voće mnogo tretirano i povrće? Ovako, znači, za početak, kupovati samo u registrovanim prodajnim lancima. Šta to znači? Kupovati na mestima koja podležu inspekciji države Srbije. Znači, to je veoma bitno jer to su mesta gde se vrše sporadična uzorkovanja. To znači da inspektori dolaze na lice mesta, uzimaju nasumično uzorke određenog voća i povrća, šalju na analizu i ako nešto nije u skladu sa pravilnikom, automatski se sklanja sa tržišta. Gde su zamke? Zamke su kada kupujemo od ljudi koje, kako kažu, pa znamo ga, on ima svoje gazdinstvo. Pa ne znamo ga, da. Pa ne znamo ga. Znači, ne znamo ga. Drugo pitanje, čak da ga znamo, da li on zna kako da to pravilno uzgaja. Znači, to su naše najveće zamke i u stvari najveće i prevare, jer obično se takvo voće i povrće sanja sa tih specijalnih gazdinstava koja nisu registrovana prodaje po mnogo većim cenama. To je A da pojma nemamo šta jedemo. Da, što se tiče, evo, ukratko, što se tiče genetski modifikovanih organizama, oni nisu dozvoljeni u prometovanju ni u proizvodnji na teritoriji Republike Srbije. Veoma lako se detektuju određenim analizama i inspektori rade taj deo posla. Tako da, apelujem, zaštitit ćete se prvo. Ako perete dovoljno dugo, to moram da napomenem. Ali ne u sodi bikarboni, nemojte to da radite. Apsolutno, samo menjate ukus i izgled
tog voća, menjate mu pH vrednost, ništa više. Znači, na kraju ćete dobiti... Ne izvlači ništa. Ne izvlači ništa. Voda je neophodna za pesticide, rastvara se jednostavno u vodi i tako i odlazi. Druga stvar je, kupujte na sigurnim mestima. Izbegavajte te znamoga ili slično. Instagram prodavnice i ostalo. Instagram prodavnice i na taj način možete najviše da uradite, da se zaštitite tako. Mnogo hvala, Dajana, za ovaj razgovor i hvala na uputstvima. Hvala na pozivu. Ja ću samo još jednom da pokažem kako izgleda ta skala zdravih i nezdravih proizvoda prema istraživanju najstrožijeg globalnog tela, to je američki FDA. Dakle, negde na sredini skale po zagađenosti pesticidima su maline, a da vam je neko rekao, verovali biste da su verovatno maline najzdravije? Nisu, prskaju se i one. Nije dobra priča ni sa tikvicama, salatom, a najgore od svega su jagode, koje masovno jedemo ovih dana. Sa druge strane skale, dobri su recimo masline i krompir. I to bi bilo to. Dakle, nema, apsolutno čiste hrane više nema. Dr. Dajana Vučinić, tehnolog hrane, bila je moja gošća jutros. Ovaj razgovor biće i na YouTube-u.